Buk ti rat između zadrugarki. Sanja poručila Zerini. Nisam se ja skidala po parkinzima. Hečo joj je zaprijetila tužbom. Zadrugari večeras biraju prvog nominovanog, i to između Zerine i Hečo i Vladimira Tomovića. A na red je došla Sanja Stanković, koja je došla u sukob sa nominovanom Zerinom. Što se tiče Zerine, da je nisam poznavala, rekla bi da je divna. Ali sam je nažalost upoznala i shvatila da nije bajna. Pokušala je mene i matoru da posvađa, ali svakako zaslužuje drugu šansu. Ali ona nema pravo da morališe sada ovdje. Svi smo mi isti ovdje i mogu da je komentarišim. Ti si ušla sa lošim stavom. Neke zvijezde ove su se spustile na naš nivo, a ti si ušla kao furija i nemaš vaspitanja i ja nisam neko ko se slikao i skidao po parkinzima. O Vladi sam imala mišljenje koje nije bilo lijepo i žao mi je što je Kristijan nije rekao za Zerinu sve što je znao. Za seks i tuču. A Vlada je neko čiji način igre ne volim. On nije u punom izdanju. Tek će da se pokaže i jako mi je ružno kako se postavlja prema Zerini. Ne znam da li je glupa ili se pravi. A on prema meni nije bio loš i nije igrao. Ja nominujem Zerinu, rekla je Sanja. Ja sam očekivala s obzirom na sve da će biti blaža i da će me gledati. Nisi u pravu i ja imam pravo da radim što hoću. A ti si u katalozima. Molim mog advokata za tužbu, rekla je Zerina.